Srdačan pozdrav, dragi gledaoci, nije petak, ponedeljak je, ali eto nekako smo ustalili ponedeljkom da se čujemo ili da ubacimo neki arhivski snimak. Sada imamo jako lijepu vijest, kao što sam već spomenuo, profesor je otvorio svoj YouTube kanal, pa bih htio malo više da profesor kaže o tome, da objasni šta želi raditi na tom kanalu, da prizna da se nismo posvađali, da ćemo i dalje snimati. Čisto malo tehnički da pričamo o tome. Pa prvo, ako možete reći koji će biti sadržaj kanala, na kom jeziku će se raditi i otprilike u kom smjeru će ići. Pozdrav Božidare i pozdrav svima koji prate tvoj kanal. Najprije želim da se zahvalim svima onima koji su me podržali i kroz molitvu i financijski u ovoj situaciji, jer praktično na poslu, dakle sam na neplaćenom i u takvoj situaciji, dakle sam praktično primoran da razmišljam i to će da potraje verovatno, čim se reši, ako se reši, ako je Božja volja, javit ću da ljudi znaju. To će verovatno potrajati jer administrativno, dakle moj sindikat me zastupa, ne mogu direktno da tužim univerzitet i to sve se razlači obično mesecima. Tako da sam primoran da praktično uradim dobru stvar, a to je da otvorim svoj YouTube kanal koji sam otvorio i pozivam tvoje gledaoce da pritisnu subscribing na taj kanal, iako će biti samo na engleskom jeziku. Mnogi ljudi razumeju engleski, govore engleski, ali bih pozvao i one koji ne govore engleski da se pretplate, iako to nema ništa se plati, na kanal, zato što YouTube, dakle, ima svoje pravila koliko pretplatnika mora da bude na kanalu, minimalno 1000, da bi mogla da se radi monetizacija, isto koliko pregleda i tako dalje. Tako da, mislim da jedan klik sa mišem na YouTube kanalu meni mnogo znači za početak rada tog kanala. Dakle, kanal se zove Bug Philosopher, B-U-G, Philosopher, i za sad ima samo jedan video. Link je u opisu videa, tako da ne moraju ništa kuckati, mogu samo klikati. Za sad ima samo jedan video, trenutno nije direktno vidljiv, dakle treba da se uđe, kad se uđe na kanal, uđe se na video i onda se vidi taj prvi prilog. Ja ću pokušati da na početku rada kanala se malo više potrudim, napravim veći broj priloga, kasnije verovatno nedeljno jedan ili dva priloga nova ću stavljati. O čemu je kanal i zašto je samo na engleskom? Dakle, situacija je takva da na engleskom govornom području ljudi su mnogo više uspavani. Mi ćemo naravno nastaviti da radimo ove teme koje radimo ovde sa tobom. Ali taj engleski kanal, dakle, neće direktno govoriti o duhovnim temama, nego želim da, pošto je takva situacija na zapadu, ljudi spavaju, želim da im približim duhovne teme kroz prirodu, dakle, kroz biologiju, kroz insekte, koje ja proučavam preko 30 godina, imam veliku kolekciju, svoju kolekciju insekata, tako da mogu da mnoge slike iskoristim i mnoge teme koje ne mogu direktno da se objave u naučnim časopisima koji, kao što znate, su pod dominacijom evolucionizma. Tako da će glavna tema kanala biti čuda iz sveta insekata i ja ću provlačiti neke duhovne teme tu. A samo da kažem za naše ljude koji ne govore engleski jezik, planiram da na kanalu napravim i prezentacije koje su zapravo slide prezentacije sa slikama iz kolekcije, najlepši ili najzanimljiviji insekti, uz instrumentale, tako da može da bude i za opuštanje, za relaksaciju, i ljudi koji ne govore engleski, pozivam ljude, dakle, da uđu na kanal i u narednih par nedelja ću staviti nekoliko takvih priloga takođe, osim onih priloga u kojima ću da govorim o temama. E sad, koje je druga ideja ovog kanala jeste da to bude neka vrsta skice za moju knjigu koju pišem o insektima, tako da neke od tema ću ja dodirnuti i na kanalu, mada neke najjače stvari bih ipak ostavio za kasnije za knjigu, ali će, dakle, biti zanimljivih tema koje ne mogu da se pronađu u udžbenicima niti bilo gde drugo
na internetu, jer je to proizvod, dakle, mojih nekih 20 godina razmišljanja u oblasti entomologije i svega onoga što sam pronašao, što se ne uklapa u teoriju evolucije i zapravo pokazuje da je živi svet stvoren, da smo mi sami stvoreni, prema tome imamo mnogo dublji smisao života nego što nam teorija evolucije nudi. Dakle, eto, to je ideja za kanal i krenuo sam, vladao sam tehnologijom, ja sam staromodan, dakle, ne volim mnogo ove nove tehnologije, ali sam uspeo i morao da ovladam praktično čitavim procesom od snimanja, editovanja i svega ostalog, postavljanja na YouTube, tako da sad će to brže da ide, pošto sam ovih poslednjih par dana učio kako se to radi. Hvala vam puno na tom objašnjenju. Dragi gledaoci, link je u opisu videa, subscribeujte se, pregledajte, jer da bi kanal počeo sa naplatom reklama ili monetizacijom, potrebno je da ima 4000 sati pregleda i 1000 subscribera, tako da pustite video, ne morate ni znati engleski, nek nabija kilometražu čisto da dođe do toga. Sad, nisam naučio engleski, ali zaboravio sam srpski. Threshold, kako se kaže? Da, granice ili prag. Granice, do praga, znači do tog praga. Čisto da pomognemo profesu koliko toliko. Odgledao sam prvi video, jako interesantan, čak i vidite dosta lijepih slika, iako ne razumijete. Sad ne znam da li će se moći subtitle prebaciti na srpski. Probat ćemo i to vidjeti, da li automatski može da se titluje. Da, možemo tehnički da vidimo šta i kako. To ćemo vidjeti. I ako neko od vas zna, ako je vješt u tome, pišite komentare i način kako se može poduprijeti. Link od Patreona je također u opisu videa. Nije veliki iznos, možete podržati rad profesora. Svi vi koji već to radite, hvala vam puno na svoj podršci. Subskrabujte se i na moj kanal, isto vas ništa ne košta. I vidimo se u petak u jednom opširnijem videu.